Pa evo, kao što sam rekao, najavi utakmice. Znali smo jače i slabije strane protivnika i ono što je za mene bilo najvažnije, da smo naročito prvo poluvreme odigrali i ispoštovali sve ono što smo se spremali u prethodnom periodu. Nama je bilo najvažnije da ostavimo slobodan prostor napadačima Gata, s obzirom da stvarno ima jedan veliki individualni kvalitet, a s druge strane da pokušamo da iskoristimo brzinu i neke nove momente u igri koje smo spremali za ovu utakmicu. I stvarno mogu da kažem da sam s prvim poluvremenom baš zadovoljan. Početak drugog poluvremena izgubili smo kontrolu utakmice i tada je Mladost Gat imala dve sjajne situacije. Nije iskoristila i isto smo posle mi u nastavku utakmice stvorili, da li jednu, dve, tri, sad ne mogu ni ja, mislim da i Čečarić dva put pogodio okvir gola, ali generalno ono što mene najviše raduje to jeste reakcija mojih igrača i način na koji su ušli u ovu utakmicu. I smatram upravo da iz tog prvog poluvremena je došao i pozitivan rezultat i stvarno ova tri boda su mnogo bitna za nas i za nastavak prvenstva. Kolegi sa druge strane, ekipi Gata, naravno da želim sve najbolje u narednom periodu i da i oni naravno krenu sa pobedama kako bi stabilizovali i popravili njihovu situaciju na tabeli. Sigurno da je bila utakmica onako kako smo očekivali, isto tako i mi, s obzirom da je Napredak jedna organizovana ekipa koja malo prima golova, isto tako malo i daje, i to smo znali i pre ovog meča. Sigurno da prvo poluvreme nije bilo dobro. Sigurno da smo dobili gol taj u 10. minutu. Drugo poluvreme smo hteli da okrenemo, imali smo tih jedno 15-20 minuta do 70. minuta, imali smo dosta dobrih situacija da postignemo gol. Nismo uspeli, na kraju smo rizikovali. Mogao je Napredak da postigne još koji gol posle naših rizika. I mi smo imali čak i da izjednačimo, da preokrenemo. Međutim, nismo imali sreće. U zadnje vreme nemamo sreće. I ne samo danas, nego i generalno treću utakmicu koju smo izgubili. Normalno da se ne vadim samo na sreću, ali generalno nije dobro. Čestitam normalno Napretku na pobedi. Želimo kolegi sve najbolje, nema tu šta, jedna prava utakmica bila gde smo jedni i drugi dali 120%, vidi se da su oni uigrani od nas, to svi vide, to nije sporno da su više zajedno, ali isto tako i oni su dali svoj maksimum, mi smo dali svoj maksimum, ne mogu ja nikom ništa zameriti, nemoj da mi pogrešno shvatite. Ovi moji momci su dali sve od sebe, sad što tu neke stvari ne funkcionišu kako treba, to su opet neki drugi razlozi.